Hajde, kaži nešto. Kaži što god hoćeš. Gdje ćeš to? A? Kakva atmosfera na bazenu? Jel se omladina zabavlja, Lolo? Jel se omladina zabavlja? Pa naša omladina, ti, Siniša, gospodin Brale, myself i ostali žuti prisutni ljudi. Ne zabavlja se. Pa ja ću ovo sad da uploadujem na YouTube pa će tetka da vidi, moraš joj reći jel se zabavljamo ili se ne zabavljamo. Budi iskrena. Omladina se zabavlja. Izvinit ćeš, Jovana. Zabavlja se omladina. Mi, jesmo mi omladina. Pa dobro, ti si mlada, to je još mislim mlada djevojčica. Omladinka. Kaži bebo. Tako je, Ruda to. Sad ćemo upregnuti. Još, a?